Poštovani gledalci, dobroveče, dobrodošli na kanal Put oko sveta sa cecom. Želim da vam pokažem kako ja perem voće pre upotrebe. Znači, svo voće i povrće pre upotrebe treba dobro oprati, jer znamo da se voće i povrće transportuje po kartonskim kutijama, zatim plastičnim ambalažama, po raznim kamionima, tako da pre konzumiranja ja uvek dobro operem voće, pa i vama preporučujem svakako da vi to radite, ali ja jednostavno želim da vam pokažem moj način kako ja to radim. Znači, voće najpre natopim u hladnoj vodi i uvek dok stoji nekih pola sata, a zatim dodam sodu bikarbonu, kao što vidite. Uvek tako rastvorim i ostavim da stoji u toj vodi nekih desetak minuta. Eto tako, neke kažem desetak minuta dok stoji sa sodom bikarbonom zajedno i soda vrši dezinfekciju. Ukoliko konzumiramo voće koje nije oprano, voće nije više kao što je bilo ranije kada se moglo ući u voćnjak, ubrati voće i pojesti bez bojazni. Danas se voće prska raznim pesticidima koji su jako štetni po naš organizam. Zato zaista moja preporuka da trebamo da vodimo računa o svojoj ishrani i da čuvamo svoje zdravlje. Evo vidite, nakon tih 10 minuta ja prospem vodu sa sodom bikarbonom i dalje pod mlazom hladne vode ja ispiram svoje voće. Isto tako radim i sa povrćem. Higijena namirnica je jako bitna u našoj ishrani, pogotovo kažem voće koje koristimo u svežem stanju, tako kako smo ga nabavili sa pijace ili iz prodavnice, vrlo retko ga termički obrađujemo, najčešće svi mi konzumiramo voće u svežem stanju. Srdačno preporučujem i ovim putem pozdravljam Bakadudu sa njenog kanala Bakadudina kuhinja. Ona vrlo često daje savete za baš što se tiče higijene namirnica i uopšte rada u kuhinji. Pa srdačno preporučujem kanal da pogledate ako već niste. Zaista Bakaduda ima divne savete za sve nas. Kažem, ti saveti nikada nisu na višak. Uvek možemo nešto novo da saznamo, da prihvatimo i bit će nam svima dobro. Evo vidite, ja uvek isperem grožđe još ili bilo koje voće još pod mazom hladne vode. Najčešće ostavim da se ocedi. Ovom prilikom stavit ću čini svoje voće, kao što vidite. I ja sam zaista sigurna da sam ovo grožđe jako lijepo oprala, dobro oprala. Tako da bez bojazni mogu da konzumiram. Eto. Hvala vam na izdvojenom vremenu. Ja vas srdečno pozdravljam. Do nekog novog susreta. Svako dobro vam želim. Vidite da tu ima i oštećenih plodova. I zaista kažem, treba biti oprezan baš tokom konzumiranja svežeg voća. Ja ću probati sad ovo moje grožđe. Sigurna sam da sam ga dobro oprala i da mogu da konzumiram. Da vidimo kakvog je ukusa. Zaista je fantastično.
Zaista, dragi gledalci, ja se zahvaljujem na praćenju mog kanala. Hvala na izdvojenom vremenu. Srdačno vas pozdravljam do nekog novog videa. Put oko sveta sa Cecom. Prijatno!